su radovi na uklanjanju građevinskog materijala i demontiranih tezgi na prostoru Cvetne pijace. Kako je potvrdio za našu televiziju direktor javno-komunalnog preduzeća Tržnice Goran Đorđević, do kraja nedelje bit će sve uklonjeno, a onda će mašine nastaviti dalje sa radom na uređenju ovog prostora. Dodaje da i preostali zakupci treba da se presele narednih dana i da se ukloni i sama ograda. Kako je naglasila gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski, zakupcima moguće novi prostor u zatvorenom delu Zelene pijace. Ono što je najvažnije u ovom trenutku, to je da su tri delegacije tih ljudi koji su godinama radili na Cvetnoj pijaci dolazili na razgovor, da su svi saglasni da se isele sa tog prostora, njima je omogućen novi prostor, prostor u zatvorenom delu Zelene pijace, gde su oni izrazili želju, oni će raditi u boljim uslovima jer je ta pijaca zatvorena. Dakle, manipulacije sa kojima mnogi ovih dana barataju jednostavno nisu tačne i kažem, nema onoga ko je došao, a da nije otišao zadovoljan. Što iz gradske kuće, što iz Tržnice. Dakle, to što su se oni međusobno podelili i pripadaju različitim udruženjima, mi nemamo ništa protiv. Važno da smo tim ljudima nastavili, odnosno omogućili da nastave posao. Gradonačelnica je dodala da je u planu da na tom prostoru bude trg. Već ga uveliko radimo i sa njim ćemo da apliciramo ka Ministarstvu turizma. Istovremeno, imaćemo ovih dana i neke druge sastanke sa takođe suvlasnicima i vlasnicima nekih prostora oko tvrđave, negde u, da kažem, nekoj skorijoj budućnosti ćemo razgovarati i o statusu Ročeta koje je građeno pre par godina, sada napušteno i zapušteno, jer nama je u interesu da napravimo tu zaista jedan lep sadržaj za naše mlade ljude koji vole sport, tako da to ide sve svojim tokom. Cvetna pijaca u Nišu uz Beogradsku kapiju otvorena je pre 21 godinu. Beogradska kapija je smeštena sa zapadne strane bedema tvrđave u pravcu puta koje je vodio prema Beogradu. Smatra se da ovo najlepša kapija tvrđava, ali danas nije u funkciji. Nakon preseljenja Cvetne pijace očekuje se da ponovo bude dostupna javnosti. Dobro večer, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Cvetna pijaca, odnosno iseljenje Cvetne pijace, je tema večerašnje emisije. Videli ste prilog koji predstavlja uvod u našu večerašnju priču. Gost je naravno direktor javno-komunalnog preduzeća Tržnica, gospodin Goran Đorđević. Dobro večer, dobrodošli. Hvala što ste ovde. Dobro večer. U samom startu postavlja se pitanje da li je ovo moglo da bude mnogo bolje urađeno, imajući u vidu da već nekoliko nedelja gledamo ovakvu sliku, dakle polovično iseljenje Cvetne pijace. Sa druge strane, oni koji su ostali upravo na tom prostoru optužuju Tržnicu da im nije našla mesta na drugim pijacama i da su oni negde ni na nebu ni na zemlji. Kako komentarišete njihove optužbe? Da, ja sam sve to čuo, samo to nije baš tako zapravo. Mi nismo nešto uradili danas, juče i pre 10 dana. Za sve to što se radi sada postoje obaveštenja i postoje obaveštenja i postoje razgovori sa svim tim zakupcima koji traju već mesecima. Dakle, ne da smo mi to uradili juče i nije to polovično, pijaca se seli svojim tokom, to je stanje odatle, a svi ti zakupci koji i sada stoje na pijaci, do dana zapravo, sutra više ne, su upoznati sa tim i dati im rok da se slone sa te pijace. Bilo je 30-ak njih, je tako, koji su ostali na starim pozicijama i trudili se zapravo i da prodaju tu robu koju su već imali. Upravo tako. Mi smo njima izašli u susret ne samo zakupcima koji su ostali do kraja ne htevši da pređu na drugu lokaciju, već i onima koji su uzeli nova mesta na pijaci tvrđava, to jest na zelenoj pijaci. Dozvolili smo im da bez nadoknade rade u toku januara, zato što su oni meni, to jest nama kao Tržnici, dali zahtev da rade do 15. januara s obzirom da im je najveća prodaja proizvoda u toku tih praznika kada je Srpska Nova godina, Božić i tako dalje. Dobro, ali u njima bih kasnije. Hajde prvo da se orijentišemo na one ljude koji su ostali upravo na toj lokaciji i zaista to traje već par nedelja i dobro znate da su i neki drugi mediji izveštavali zapravo o tome da je taj prostor sada mnogo gori, dakle do danas, nego što je bio u ono vreme dok su sve tezge bile tamo. Stičemo utisak da je to jako dugo trajalo i da zapravo nije postao neki plan, jer imajući u vidu da evo danas je gradonačelnica održala konferenciju za novinare na kojoj je kazala od sutra će sav građevinski materijal biti sklonjen i sredit ćemo to i tu će biti trg postavljen. Zbog čega je to jako dugo trajalo? Tako, evo ovako reći ću vam, postoje dve grupe zakupaca. Oni koji su u startu prihvatili da će se pijaca seliti, to su svi oni ljudi koji su prešli na drugu lokaciju. Bilo da je to tvrđava ili pijaca na bulevaru. I postoji taj deo zakupaca, njih
35-oro. Kad kažem 35-oro, mislim na 35 tezgi, to je manji broj zakupaca u odnosu na broj tezgi, većina njih zakupuje veći broj tezgi. Dakle, to su oni koji su bili spremni da rizikuju i ostanu u toj pijaci, iako su imali sva saznanja da će pijaca biti seljena, da ostanu tu do kraja, do trenutka kada se s pijaca bude serila. Mi nismo znali rok kada će veće doneti odluku o iseljenju pijace, do tada su oni mogli da budu na pijaci. Dakle, niti smo imali do kada će biti pijaca, niti smo znali koliki će biti rok za iseljenje. Mada se mi striktno ne držimo tog roka za iseljenje. Ako je rečeno 10 dana, bit će to i više dok oni ne budu obezbedili sebi novu lokaciju i mesto gdje će moći da sladište svoju robu. Koliko je bila doneta odluka o odluka iseljenju? Odluka je donata, mislim da je prvog ili drugog ovog mjeseca. Mi smo posle par dana dobili odluku zvanično, tek onda smo mogli da izađemo zvanično sa tim stavom. Tako da je rok bio za iseljenje do 10. februara. Naravno, neće biti 10. februar, jer evo, sutra je 10. februar, oni su još uvijek tu i to će se prolongirati još par dana da bi oni mogli zapravo da nađu prostor da će staviti svoju robu umeđu vremenu dok ne budu našli novu lokaciju za svoju robu. Stekao se utisak da upravo oni koji su ostali na toj poziciji da su se negdje potajno nadali da će sa jedne strane Beogradska kapija biti otvorena, a sa druge strane njima negdje biti omogućeno da nastave dalji rad u novim okolnostima, imajući u vidu da još uvijek nije bilo sve jasno u vezi cijele ove situacije. Da li im je neko dao lažnu nadu? Upravo tako, postala je nada njih. Sa njihove strane njima niko dao lažnu nadu nije. S obzirom na to da smo mi već imali sastanke pre par mjeseci i sa gradonačelnicom, imali su i sa nama, gdje su bili upoznati sa tim da se taj prostor planira za neke druge namjene, da će tu biti trg, jedan lep park, i da je tu neminovnost takva da oni mora da odu sa te pijace. Dakle, nije bilo moguće napraviti novi raspored da se vidi samo Beogradska kapija, nije cilj bio to. A s druge strane, ta pijaca nekad i nije bila pijaca robna, već je zamišljena kao cvetna pijaca, što i sam naziv kaže. Dakle, taj broj tezgi koji smo mi zatekli na pijaci, ja došavši na mesto direktora, jeste bio preko 200, 300 blizu, od toga pola prazno neeksploatisano. Dakle, nije to vreme kada se tražila, kako oni kažu, tezga više i kada se pored svake tezge stavljala još jedna i još jedna i došli smo do onoga što smo imali na pijaci. Razumem. Ali imajući u vidu da ste sami kazali da je odluka o iseljenju doneta početkom februara, neka bude 1. ili 2. februara, da je rok za iseljenje 10 dana, imajući u vidu da oni tu rade godinama unazad, zar to nije prekratak rok, da je trebalo ipak dati ljudima mjesec dana da smisle gdje će, da li će na pijacu Boško Buha, da li će na zelenu pijacu, da se negdje organizuju za 10 dana, znači oni su morali da donesu i odluku i da se presele u međuvremenu. Je li tako? To je rok koji je konačan dat tad 1. ili 2. februara da je 10 dana, a zapravo su oni mnogo ranije znali da će biti iseljenje i da planiraju sve to gdje će sadište robiti. Ali da li su znali da će baš od 1. februara? Niko nije mogao da zna. Moglo da traje to do kraja godine, možda je moglo da traje do maja, juna, ali odluka bila da to bude sad. Svi su tako znali, čak smo mi im doneli odluku takvu u okviru preduzeća, da sav novac koji su oni platili za 3 mjeseca rezervaciju na toj pijaci njima bude refundiran u onom iznosu koliko nisu radili procentualno u odnosu na ta 3 mjeseca. Dakle, niko od naših zakupaca neće imati finansijskih šteta zbog toga što se pijaca odatle sklanja, ali, kažem, svi oni su znali mjesecima unapred da mogu da traže novu lokaciju i što je interesantno, mi sad imamo mjesta za sve te zakupce koji su ostali tamo da pređu na zelenu pijacu, niko njih nije aplicirao i došao da traži bilo koji od njih. To je malo i čudno, imajući u vidu da ih je ukupno bilo 150-oro, 155-oro, je li tako, 155 tezgi, 120 je preseljeno na zelenu pijacu, kažete ima mjesta još za 35. Tako je. Imajući u vidu da znamo koliko je zelena pijaca, malo je da li je moguće da mogu svi da budu na tom prostoru, ali o tome ćemo nešto kasnije, da vidimo što ćemo sa tim ljudima. Da li će oni definitivno, da li su se oni u međuvremenu imajući u vidu da je sada očigledno stavljena tačka na sve to, da li su se oni opredelili kuda idu? Danas ne. Danas je isto bilo priča o tome da oni ne žele da se slone sa te lokacije. Mi nemamo način da se borimo sa tim. Gradonačelnica je rekla da će... da je rok da se do petka očisti ta pijaca, da bude sklonjeno sve ono što jeste sad na pijaci, a to je neminovnost. Šut, građevinski materijal sve. Nemamo šut. Imamo lim, imamo gvožđe i tezge koje su rasturene zato što nisu sve prešle na pijacu zelenu. Da. Zašto to kažem? Kad sam rekao malo pre da je tamo bilo preko 300 tezgi, 150 praznih, sve te tezge su sad oslobeđene. Mi ćemo njih da slonimo do petka. U petak dolazi kamioni, bili su juče i sve će biti prebačene na lokaciju Kvantaške pijace sadašnje. Kvantaške? Tako je. Mm-hmm. To jeste lokacija koja je pokrivena kamerama, rade 24 sata dnevno i tamo nam je mnogo zgodnije da te tezge repariramo, sredimo. Da. I sutra, ukoliko dođe do otvaranja Pantelejske pijace, što je već dogovoreno, izvesno, mi ćemo imati nove tezge koje ćemo prebaciti na tu lokaciju. Dakle, i dajete im rok da se oni umeđu vremenu oduče šta će, kako će. Ne da im dajemo rok. Mi imamo zahteve sad nekih od njih da koriste naše magacine,
na pijaci Zelenoj koji postoje, gde mogu da skladište par dana robu. Kažu da ne mogu više tezgi da stave, neki od njih imaju... Ne tezgi, govorimo o magacinskim prostorima. Na pijaci tako stoje stvari, da mi imamo magacine koji se koriste kao magacini, a ispred magacina se stavi tezga i zapravo oni budu kao poslovni prostor, a koriste se kao tezga. Dakle, imamo brdo tih praznih magacina. Sad ne brdo, manje, jer sad se i oni sve više iznajmljuju, ali imamo te magacine koje njima možemo da izdamo na dan, dva ili tri. Čak smo i to dogovorili da se ne plaća mesečni zakup, već na dan, ukoliko njima treba dva dana samo da skladište svoju robu. Dakle, sve ono što su tražili od nas, dobili su. Jedino to što postoji ta ideja da pijaca ipak neće biti preseljena i da će zbog nekoliko zakupaca sve biti vraćeno u pređašnje stanje, neće sigurno. Da li je tačno da su oni sada ipak u finansijskom gubitku, imajući u vidu da ih sada zakup tezgi na Zelenoj pijaci košta više nego na ovoj drugoj pijaci? Kažu da je čak za 5.000 skuplji zakup za januar. Ne, zakup na svakoj pijaci... Ja ću vam reći tačne cene koje su na svakoj pijaci u Nišu koje se bave prodajom robe. Dakle, zakup tezgi na pijacama koje prodaju robu su definisane cenovnikom i one su različite od pijaca do pijaca. Plaćaju se dve stvari kada budete zakupac na pijaci robnoj. Plaća se rezervacija mesečna, to je godišnja, i plaća se mesečna taksa. Dakle, rezervacija jeste skuplja na tvrđarskoj pijaci, zato što je... Koliko košta? Odmah tem to recite, pošto ja ne znam. Evo sad ću vam reći tačne podatke. Zavisi vjerojatno od pozicije, ili tako, od mesta? Zavisi od pozicije pijace. Pijaca tvrđava se vodi kao ekstra zona i tu jesu najveće cene. Da vidimo, koliko je rezervacija? Na tvrđarskoj pijaci rezervacija je 49.800 dinara. Za godinu dana? Za godinu dana, a na Cvetnoj pijaci, gde su oni bili do sada, 23.400 dinara. Dakle, razlika jeste 26.000 dinara, što znači na mesečnom nivou otprilike oko 2.200-300 dinara. Osim te rezervacije šta plaćaju? Osim te rezervacije plaćaju mesečnu taksu koja se gotovo i ne razlikuje. Razlika je 1.000 dinara u ceni mesečne rezervacije, to je mesečnog zakupa. Ali koliko je to? Znači 9.859 dinara, a plaćali su 8.700 na pijaci Cvetnoj. S tim što moram da kažem još jednu stvar koja je vrlo bitna. Tvrđavska pijaca jeste pokrivena pijaca i jedina pokrivena pijaca u gradu Nišu. Dakle, oni nemaju problema sa krovnim konstrukcijama, sa curenjem vode kada pada kiša. S druge strane, vi ste imali na Cvetnoj pijaci brdo onih kablova, primetili ste verovatno, to su nelegalni priključci bili sa onih lokala gde su se razvlačili kablovi preko pijace, preko krovova. I mi smo bili u riziku jednog trenutka da nekom se nešto i desi možda zbog tih svih stvari koje su urađene na nelegalan način. Imajući u vidu da rezervacija košta 49.800 plus taksa 9.850, jer ti isti ljudi koji provode tu 8 sati, neka bude i 7 sati, a da nemaju dovod električne energije, to je van svake pameti. Upravo tako i ja kažem, sada na pijaci gde smo sada njima napravili novi deo robni, imaju... Sada se u toku radovi završavaju su narednih par dana, svaka tezga će imati legalan priključak za električnu energiju, mi plaćemo sve to i kablove i one prekidače, sijelična ona mesta, ugrađena su kontrolna brojila, napravljena je nova mreža. A utrošak vi plaćate ili oni? Gledajte, mi ćemo sada vidjeti kolika je potrošnja svega toga, a onda ćemo dogovoriti sa njima da li će to biti trošak 100 dinara recimo mesečno i koliko već. Idemo na to da to budu LED sijelice, koje neće praviti veliki trošak i dobit će izveštaj javno kolika je potrošnja na nivou svih tih tezgi na mesečnom nivou. Verujem i siguran sam da će ta cena biti duplo, ako ne i više, manja nego ona cena koju su plaćali privatnicima koji su im davali struju na jedan nelegalan način. Dakle, sve smo to omogućili i sad gledajte, kad imate pijacu koja je pokrivena, kad imate pijacu koja je na toj površini gde pored prodaje robe imate poljoprivredne proizvode, gde je frekvencija ljudi duplo, ako ne i više, duplo veća nego što je bila na Cvetnoj pijaci i kad imate sve to što imate sada tamo vezano za električnu energiju i osvjetljavanje svih tih tezgi i kad imate red koji je uveden sa linijama do tezgi i naređene tezgi kako treba da budu, naravno da očekujete i da je ta cena nešto veća, a ona je prihvatljiva. Mi imamo pritužbe naših zakupaca sa Cvetne pijace s jedne strane. S druge strane, pošto sam ja na toj pijaci, tu mi je i upravna zgrada, ja izađem na teren. Imamo pohvale onih koji su prešli, koji kažu, e, sad je odlično, mi sad imamo veću prodaju, mnogo veći prolaznost ljudi. Čak i pojedini kažu da ih ovi sa Zelene pijace jure, kao zato što je sada veća koncentracija, znači, prodavaca i oni su nezadovoljni što su sada došli ljudi sa Cvetne pijace. I to se mogu pročitati na društvenim mrežama. Ali jeste, ali gledajte, mi kao pijaca, pa da, ali mi smo imali 6-7 redova poljoprivrednih na pijaci tvrđava. Bilo je 550 tezgi. Mesta za prodaju. Kad kažem 550, mislim prodajnih mesta površine 2 metara, to je standard. Od tih 550 bilo je 250-300 punih, sve ostalo prazno.
Dakle, mi smo imali prvi i drugi red koji su potpuno popunjeni zakupcima, pa onda treći manje, pa četvrti delimično. Šta smo sad uradili? Mi smo sad napravili prvih pet redova da budu poljoprivredni i zapravo smo ceo onaj donji deo pijace napravili da bude poljoprivredni deo. Sve ono što je bilo prazno, samo je prebačeno na više i dobili smo još četiri reda za robni deo. Znači, nije bilo incidenta, to hoćete da kažete, nikakvih. Pa gledajte, vi zapravo do pre nedelju dana niste ni znali, tako reći, građani nisu ni znali šta se dešava sve gore. Dakle, sve je to bilo... Od pre tri nedelje, čini mi se da je počelo. Pa da, ali svi oni koji su već postali zakupci na tvrđavi na pijaci, tvrđava na zelenoj pijaci, su sve to prihvatili i nikakvih problema nismo imali. Mi smo njima dozvolili da biraju tezge na kojima će biti sutradan. Dakle, čak su bile dva, postojala su dva načina kako da se izabere tezga. To je bio, verujte mi, veliki problem. Ko će na koju tezgu sad da doći? Jednog trenutka smo dobili od njih ovaj predlog da se izvlači, kao na lutri, pa koliko šta izvuče. To bi bio užas jedan. Mi smo razmišljali o tome. A druga varijanta je bila ko prvi dođe, bira prvi. I to nismo mi doneli odluku. Pustili smo anketu njima i rekli dogovorite se. Šta je bilo na kraju? Posle na kraju ispalo da je bolje rešenje da su svi prihvatili ko dođe prvi, taj uzme tezgu. Prvog dana kada smo pustili da dolaze da uzimaju tezge na osnovu plana koji je napravljen, znate koliko je došlo zakupaca? Nijedan. Dakle, prvog dana ni jedna nije bila izabrana. Oni su se nadali da to neće biti razumno. Drugog dana je došlo polovina njih i zauzeli su najbolje lokacije. Naravno, sada kada su ostale... Sada su one najgore ostale za ove poslove. Nemojte najgore, mi ne znamo šta je najbolje, šta je najgore. Kada smo napravili onaj poljoprivredni deo, sada do kapija svih dole. Više prvi ulaz nije interesantan kao prvi. Sad je onaj treći prvi. Drugog, sutra kada bude zatvorena ulica Đukidini, s obzirom da je plan takav koliko sam razumeo u gradu, mi nećemo više imati saobraćaj pored kroz Cvetnu pijacu, tako? Da. Tako da će biti pitanje gde će biti vozila i šta će biti glavna karta. To je sad relativna stvar. To dobro, ćemo da znamo, nema najgore. Oni su uzmjeno na društvenim mrežama, jasno, objavili jedan zapravo dopis vama, obratili vam se kao direktoru tržnice sa određenim zahtevima. Kako komentarišete te zahteve? Oni su tražili čvrste garancije za mnoge stvari, dakle, reč je o budućem poslovanju, koliko će ih to koštati i tako dalje. Šta kažete na te zahteve? Gledajte, ovako stvari stoje. Znači, mi imamo zahteve ne samo od tih zakupaca. Prvo, kada smo dobijali zahteve, mi smo dobijali od nekog udruženja koje je zastupalo sve njih. Predstavnici tog udruženja koji su zastupali interese onih koji ne žele da se presele, su prvi uzeli tezge na tvrđavskoj pijaci. Ja sam njih jednog trenutka pitao, a ko vas predstavljaju? Ovi koji pređu kod vamo s ove strane, mislim, mimo vas, ja to ne znam. Ali mi zahteva stalno imamo. Zahteve o kojima pričate, ovo jesu neki zahtevi koji nisu bili realni. Kada se dogovora nešto u tržnici, kada dođe neka grupa koja dogovora nešto, oni imaju svoje predloge, mi imamo svoje. Da bismo došli do dogovora, mora da postoje kompromisi sa obe strane. A ovo što ste videli i što je izašlo u medijima, zapravo jeste jedan vid uslovljavanja. Mi tražimo to, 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 to i to. To su sve naši zahtevi. Ukoliko ne budete ispunili sve to, mi ćemo vas prijaviti kod premijera i predsjednika države. Mislim da to nije bilo baš korektno. Na kraju su odustali od tih zahteva. Mi imamo još jedan sljedeći papir koji nije prikazan sa tri zahteva. A šta tu piše? Sve ono što smo i uradili da biraju tezge kako već. Znači, to je već nešto bilo realno i drugačije. Ali hoću da kažem, ne gledajte te papire, jer njih imamo brdo. Oni su čak i zavedeni u tržnici i stoje kao takvi. Ali to nije zadnji zahtev. Posle toga postoji redukovan zahtev koji je bio realni. Logično je. Da li su tražili smanjenje cene rezervacija? Ne, nisu tražili smanjenje cene rezervacije. Ne, gledajte, još prošle godine kada je bilo priča o tome ukoliko se prelazi na tvrđavsku pijacu, svi su znali da su cene te kakve jesu. Da bismo mi menjali cene, znati sami, mora da bude odluka nadzornog odbora ili ukoliko je to komunalna cena, odluka veća gradskog. Dakle, ne možemo mi da odlučimo i da kažemo, u redu je, imat ćete manju cenu. U ostalom, zašto manja cena? Vi imate i druge pijace u gradu na kojima se obavlja prodaja robnih proizvoda, na kojima su cene niže. Vi imate pijacu na bulevaru koja je također atraktivna, čak i atraktivnija po lokacijski od te Cvetne pijace na osnovu toga šta radi, gdje su cene niže nego što bila na Cvetnoj pijaci. Ili tu negdje, ja mogu da vam kažem i to. Poruka, ako niste zadovoljni, možete da odete na... Naravno, ne samo tu, imate OTC pijacu koja se bavi prodajom robe, imate pijacu Bulevar, to jest Boško Buha, i imate pijacu Tvrđavsku gdje možete preći, a pored toga na svim ovim manjim pijacama u gradu postoji jedan deo koji se bavi prodajom robe, tako da imate vi prodavce robnih proizvoda i na Čele Kuli, to jest Šarini, i na drugim pijacama. Ali evo, pomenuli ste OTC-a, znate dobro da je tamo koncentracija veoma mala, koncentracija znači onih koji kupuju, zar ne? Ja ne znam, mi nemamo pad u broju zakupaca robnih tezgi na OTC-u već nekoliko godina unazad. Dakle, ono što je tu ostalo od zakupaca, to i stoji. Taj broj jeste takav i to je, da kažem, eto... Znači, ko ćete kažete da relativno dobro posluje? Oni koji su htjeli da pređu na Bulevar ili na Tvrđavsku pijacu, čak i od onih zakupaca koji prodaju na OTC-u, su prešli već
pre puno godina i tako to stoji. Sada ćemo pogledati reklame, pre toga mi samo recite što se dešava sa tom pijacom, govorim da kao OTC-u, imajući u vidu da su tu bili neki nerešeni pravno-imunijski odnosi, da ste bili na sudu i tako dalje. Da, tržnica je imala velikih problema, ja to moram da kažem. Mi smo platili preko 15 miliona po nekim ugovorima iz prethodnih godina do 2013. i kasnije OTC-u i Ogrin Investu kao vlasnicima lokala sa kojima smo mi imali ugovornu obavezu, a po toj ugovornoj obavezi nije plaćeno. 2017. godine, to je s početkom 2018. platili smo 9 miliona duga iz tog perioda prethodnog po tužbama i prošle godine smo platili još 6 miliona. Jedno je bilo Ogrem Investu, jedno OTC-u, pošto jedni drugi potražuju kao partneri. Nakon toga smo raskinuli sve ugovore sa njima, vratili se lokale, tržnica više ne izdaje lokale koji nisu naši, dakle koji su u vlasništvu OTC ili Ogrem Investa, tako da mi nemamo sa njima više ništa. Jedino što tržnica ima jeste na korišćenju onaj plato na OTC-u gde se nalaze tezge, to je gradsko zemljište po presudi zadnjoj, tako da tu mi nemamo nikakav trošak osim tih prihoda koje imamo od OTC-a. Dakle, nemamo sa lokalima ništa. To što se sad na neki od njih ruše, zato što su nelegalni objekti na gradskom zemljištu, to je nešto što se ne tiče tržnice kao tržnice, već grada Niš. Nas niko ne dira i oni radi dalje na toj lokaciji. Pravimo pauzu pa ćemo nastaviti razgovor. Gledamo reklame. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. U večerašnjoj emisiji govorimo o javno-komunalnom preduzeću Tržnica, konkretno o iseljenju Cvetne pijace. Gost u studiju Belgium televizije, direktor ovog preduzeća Goran Đorđević. Otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja, sugestije, komentare. Evo, razgovarali smo o iseljenju ove Cvetne pijace. Pitanje koje se nameće, da li će i Zelena pijaca biti iseljena? Dosta se spekulisalo o tome u prethodnih par godina, pa mogu reći par godina, zaista. Govorilo se i o potencijalnim lokacijama. Sada smo nešto čuli kao da još uvijek nije doneta konačna odluka na tu temu. Ne, za sada ne postoji namera da se seli pijaca Zelena, takozvana, to je pijaca Tvrđava. Ostaće na toj lokaciji. Ideja nas iz Tržnice jeste da ostane tu zauvek, s obzirom da je to lokacija na kojoj je pijaca preko 60 godina. Ovakav kakav jeste, a inače na tom prostoru je bila pijaca i na Tvrđavskom mostu još za vreme Turaka. Naša ideja i cilj jeste da ta pijaca, ukoliko bude ostala, bude adaptirana na neki način da se ona uklapa u one zidine Tvrđave Niške i da to bude po uzoru na pijacu u Solunu ili u nekim drugim svjetskim gradovima, s jedne strane turistička atrakcija, a s druge strane pijaca koja i dalje donosi najveći prihod javno-komunalnom preduzeću Tržnica Niš. Ukoliko to budemo uradili, prebacili pijacu, ja se bojim za prihod i da li će uopšte komunalna delatnost pijačarstva kao takva opstati u gradu Nišu. Dakle, pijaca može da bude lepa i tu gde jeste. Ako budemo otvorili Beogradsku kapiju, dobit ćemo ono što je cilj zapravo i bio, a sve vreme pokušavamo i za sada smo uspeli u toj nameri da ta pijaca ostane na toj lokaciji. Da, osjeti tu. Da li sasvim izvesno preseljenje autobuske stanice? Što se tiče autobuske stanice, ja zapravo zaista nemam saznanja i to nije nešto što se tiče nas iz pijaca. Znam da nije, da. Mi samo načujemo sva šta mi čujemo. Zapravo čujemo iz iseljenja OTC-a, što nije istina, nemamo ni jednu nijedan zahtev zvaničan niti bilo kakvu preporuku, ali sa šta se priča. Dobro, sećate se da se pričalo da će Tvrđavska pijaca biti iseljena na prostor OTC-a. O tome smo govorili pre samo nekoliko meseci. Mi smo sada iselili Cvetnu pijacu i omogućili ljudima na istoj lokaciji, na 100 metara dalje, da imaju sve to isto. Ukoliko budemo selili Tvrđavsku pijacu, Zelenu pijacu, pa ko će napraviti 200 lokala onih malih i magazinskog prostora i halu za mlečnu za prodaju mlečnih proizvoda i proizvoda od mesa, ko će to sve napraviti? Sva ta infrastruktura mnogo košta i lokacijski, a i kao infrastruktura sama u građevinskom smislu. Došli ste do zaključka da ne dirate ništa, dosta tu gde jeste. Dakle, ja mislim da tu neće bilo ko lako ući u preseljenje te pijace. Dobro. Pomenuli smo u nekoliko navrata ovu bulevarsku pijacu, odnosno pijacu Boško Buha. O rekonstrukciji krova se govori takođe godinama unazad. Ima li indicija da će u toku ove godine to realizovati u praksi? Ja se nadam. Mi smo, to je jedina, to je pijaca gde smo završili građevinski projekat, dobili dozvolu za pokrivanje pijace i samim tim došli u mogućnost zapravo da apliciramo za sredstva kod ministarstava koja inače raspisuju konkurs u toku godine, da dobijemo neku pomoć od strane države. Prošle godine smo aplicirali na tom konkursu od Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu, nismo dobili sredstva, evo sad čekamo konkurs, verovatno ćemo ponovo aplicirati. Dakle, mi smo već dobili sredstva od banke za kreditno zaduženje koje smo tražili, to je već leglo na račun, ali nećemo mi investirati po svaku cenu. Dakle, ukoliko smatramo da nemamo dovoljno novca da krenemo u takav projekat, nećemo sigurno. A koliko košta projekat?
Mi ne znamo koliko košta, tender se raspisuje, pa onda najjeftiniji prođe, ali po nekim proračunima koje sad imamo od firmi koje su radili projekat do građevinske dozvole, to je iznos od nekih 70-80 možda miliona. Dakle, mi taj novac moramo da imamo na računu, pa tek onda da krenemo u investiciju, to je raspisivanje tendera. Ja kao direktor neću raspisati tenderu koliko nama više novca treba za izgradnju te pijace nego koliko možemo da obezbedimo. Pa možda i logično, tako je. Zato čekamo sve pa to. Pa kako, zar kada se aplicira za određena sredstva iz određenog ministarstva, zar se najpre ne priloži zapravo ta dokumentacija koliko bi to koštalo i tako dalje, pa onda ćete dobiti sredstva, ne možete tek lepe oči. Pa gledajte, mi nećemo dobiti, ukoliko budemo uopšte dobili sredstva u celom iznosu vrednosti projekta. Mi možemo dobijemo deo, ali taj deo bi nama značio da možemo da raspišemo tender i da čekamo sve manje to. Manje para za vas i ima tu i puno nekih stvari koje su se promenile u zadnjih godinu dana. Recimo, cena građevinskog materijala je otišla skoro duplo, pa vidite i sami cene građevina u Nišu koliko su skočile, nije to slučajno, ali imamo i cenu čelika koji je više od dva puta poskupao. Imamo cenu svih ostalih znači stvari koje se troše u građevinarstvu. Tako da čekamo i nećemo da ulazimo po svaku cenu u takav projekat, ali cilj jeste da ove godine krenemo u pokrivanje pijace na bulevaru. Samo da čujemo Gadoce. Halo, dobroveče. Dobroveče, Dušica. Dobroveče, izvolite. Nema na telefonu vaš Emeru Belovac. Ja, nažalost, ne znam više za odakle. Svaki direktor pežem dođe nekako. Ja delo do njih mi mogu. Zdravim, delo. Čutim za divre, vi dođete potpuno mjesto i podužite inicijalno s rešenca pitanjima, normalnim pitanjima, šta zanima ljude, šta zanima zakupce, šta zanima kupce. Ja vi dođete potpuno, ne samo vi kao direktor tržnice, bilo koji direktor Niške, neke firme gdje grada smo značili, na vi mi potpuno, ne znate ni koliko će vam, kako možda radite nešto da za tender da predajete kad nemate plan projekta, nemate projektnu dokumentaciju. Ne samo vi, nego mnogi, za mnogi druge, za mnogi druge projekte koji se spremaju u Nišu. Prišto koji zove jasno partner će se raditi. Vidite, na sva usta je pričano će se steli, pječe će se steli, tako. Sad vi nemate i lokaciju za njih. I samo dojste, imamo u planu razmišljanja, imamo u planu razmišljanja. Pa od razmišljanja, od plasanja, živi ljudi. Nemate apsolutno ništa papirološki i najgore je što svaki direktor kako dođe. Imamo viziju, imamo ideje, imamo, ali fali, vama fali osnova. Vi sve idete kontra i nemate jednu stvar da se počne od temelja da radite do kraja. I sve ale fali se. Nažalost, dušite, ja samo govorim ovo kao građanin koji živi ovde, koji radi ovde, koji planira da stane u Nišu i međutim. Da svaka čast ima na volji i na želji da to radi. Ali ljudi, za neke stvari, da se vatite za neki posao, za poziciju i ovo. Nemojte da prihvatate da niste spremni. Nemate kapacitete, nemate možda menadžerske sposobnosti, mogućnosti, a hoćete. E tu onda nastaje problem i onda trpi i grad, trpi i kupci, trpi i poslodavci, trpi i zakupci tezi, trpimo svi. Hvala Dušice. Hvala. Hvala vam, hvala na uključenju. Gospodin Đorđević, vaš komentar. Pa upravo sam rekao da projekat postoji i građevinska dozvola je, znači dobili smo već građevinsku dozvolu, tako da projekat postoji kad postoji projekat, postoji premer i predračun, tako da mi znamo iznose o kojima se radi i o cenama koje će biti. Dakle, ne radimo ad hoc i ne pričamo samo da će to biti ili da se nadamo da će biti. Dakle, na tome se radi. Javni komunalni sektor je stvar gde se stvari dešavaju na dnevnom, ako ne i na mesečnom sigurno, a čak ako ne i na dnevnom nivou, da se nešto menja. Mi imamo i ugovore, anekse ugovora sa sindikatima koji se potpisuju od strane države, imamo povećanje cenu rada, biti menadžer jednog preduzeća jeste planirati sada sredstva i ne ostati bez novca koji mora da stoji tu i da platimo sve troškove, da platimo i zarade zaposlenima. Dakle, ukoliko mi imamo povećanje zarade u ovoj godini, što je odlična stvar, imamo povećanje na početku 2019. što je odlična stvar, mi planiramo veće sredstva za isplatu zarada. Ukoliko su ta sredstva recimo 5 miliona na mesečnom nivou, dakle 60 miliona na godišnjem nivou, mi nećemo smeti da uđemo u nešto ukoliko nismo sigurni da ćemo taj novac obezbediti sa neke druge strane. Dakle, sve se planira. Zato postoji i program srednjoročni, dugoročni plan poslovne strategije u kome stoje svi ti projekti koji se planiraju u narednih godinu, dve, tri ili pet. Tako, imamo Gadoce na liniji, ali dobro znate da su planirane i sredstva u republičkom budžetu za 2022. godinu i samim tim ministarstvo
kod koga ćete vi aplicirati za ta sredstva tačno zna koliko ima sredstava na raspolaganju. Znači, do ovog trenutka biste morali da znate da li su oni planirali neka sredstva za vas ili ne. Ne, tu u toku konkursa se planiraju sredstva kome će. Znači, svi prave projekte i apliciraju sa projektima. Mi znamo koliki je iznos opredelila država ili to ministarstvo. Ja sam pomenuo jedno, ali postoje i puno ministarstva. Za državnu upravu i lokalnu samoupravu, dobro. Oni imaju iznos ukupni koji raspoređuju po gradovima, pošto su to za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Ko će proći od projekata i sa kolikim iznosom, ne prolazi se sa 100% iznosa. Jedna stvar, a ne prolazi ni svi projekti, druga stvar. Kako se određuju prioriteti, na osnovu čega, šta je tamo prioritetno, šta ne, odlučuju ljudi koji to rade u ministarstvu. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, Dušice, veliki pozdrav ali vašem gostu. Hvala. Ja bih pohvalio potez da se najzad oslobodi Beogradska kapija i svetilište koje se nalazi na dnu ulaza u kapiju Beogradsku, da iskoristimo te turističke potencijale koje grad Niš zaista ima. Dobra je primjer da će ostati deo zelene pijace u smislu za turisti koji dolaze kada se skloni i Tvrđavska autobuska stanica, da Tvrđava zaista zasija punim sjajem i mislim da će to biti pravi potez što se tiče i tržnice i turističke potencijale grada Niša. U redu, hvala vam puno. Dakle, evo, podrške za uopšte iseljenje Cvetne pijace. Ja verujem da dobar deo građana Niša smatra da je to dobar potez. Ovde se samo otvorilo pitanje da li ste to planski uradili, odnosno da li ste ili niste ostavili na cedilu one ljude koji su do tada tu radili. Halo, dobroveče. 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 Dobroveče, izvolite. Ja bi nešto u vezi pijace. Bi mogla pijaca da se preseli u gradsko polje, pored puta gde je bilo vojni otpad, pa sve to blizu fakulteta, ne baš do fakulteta, 100 metra, ima toliko prostora u tom delu gde bi moglo da se sve... U redu, razumeli smo. Hvala vam puno. Hvala. Ja kao direktor trudim se da se ne seli pijaca i evo, ponovit ću to. Nama je u interesu da pijaca ostane na toj lokaciji, to je lokacija za koju smatramo da je najbolja u gradu za postojanje jedne pijace, s obzirom na tradiciju te pijace i koliko dugo već postoji i stoji tu. Ukoliko bude drugačijih namera grada, sa obzirom da je grad osnivač javnih komunalnih preduzeća, pa i tržnice, ako bude takva ideja, mi ćemo je prihvatiti zato što, kažem, osnivač je neko ko odluče o tome. Dobro. Inače, čije je to zemljište koje pominje naše gledalo? Znači, u pitanju je parcela preko puta tehničkih fakulteta, tako je? Nije tu bila ideja. Neke priče su postojale ranije da to bude na prostoru Ardija, ili tako onog naselja, to je iza... Ne, ne, to je već druga lokacija, nego pitam da li znate ko je vlasnik. Vlasnik zemljišta, koliko tvrđava. Ja nisam siguran da li je to grad ili je... Znam da i vojska tu ima nekih udela u tim parcelama okolo. Zato što jeste jedna ogromna parcela. Da, ali tvrđava sad gde je pijaca tvrđava, to je isključivo 100% gradsko zemljište. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Htela bih samo ovaj da dam komentar vezano. Znači, ne... Moj akcenat nije na to da li je u redu, da, svakako treba osloboditi nešto što je tako veliko tvrđavu, ali ono što se trenutno, znači kako izgleda velika pijaca, to je, mislim, blago, užasno. Sve te barake koje su prenešene, znači, jako su u jadnom i lošem stanju. Kaže gospodin da je pokrivena jedina u Nišu, mislim, toliko je loše pokrivena da, znači, čovjek kad dođe, kad je kišni dan, znači bude mokar. Dole, znači već decenijama ništa nije urađeno. Znači, ponovo kažem, ne zalazim u ovaj deo, razumete, potrebe, da, i treba da ostane tu na tom mestu. Ali, znači, organizaciju su mogli po meni ili da konsultuju nekoga da urade drugačije. Znači da, faktički po vertikali podele, znači, ovaj pijacu, pa da taj cvetni deo ostane, da se ne meša sa zelenim delom. Mislim, po meni, verujte, jako ružno, jako ružno. Znači, leđa baraka koje gledaju, koje su tako zakrpljene, da ne upotrebim neki loši izraz, ali baš ružno. U redu. Hvala vam puno, hvala. Vaš komentar? Pa mi smo delili pijacu ovako po dužinima, a oni sad, koliko sam čuo, ideja je da, to jest moglo je da se podeli ovako.
Pričali smo i o jednoj i o drugoj ideji i to je razmatrano mesecima, nije to tek tako doneta takva odluka. Na kraju je ispalo da je najkvalitetnije rješenje ovo. S obzirom da je najveći broj poljoprivrednih prodavaca već na donjem potezu, pitanje je kako bismo mi polovinu zakupaca koji se bave prodajom poljoprivrednih proizvoda prebacili na drugu stranu. A ovdje smo imali prazan prostor i trebalo je samo nekoliko, kad kažem nekoliko desetina njih, prebaciti jedan red niže. Dakle, i u ovom slučaju je pijaca robna odvojena od zelene i u onom slučaju da, bi po bio, vertikali, razumno, a to da li imate tezgu u tezgu, leđa u leđa, pa uvijek imate leđa u leđa, ali ta leđa se spajaju tako da niko ne vidi taj zadnji deo pijace, a ovi redovi gdje se prolazi su zapravo redovi na kojima su prednji delovi tezgi. Prokišnjavanje na pijaci, na tvrđavskoj pijaci, ja ne znam, moguće da postoji nekad neko oštećenje, pa onda curi negde voda, to se sređuje i rešava, ali što tiče same krovne konstrukcije, naprotiv, smatram da je to jedna od kvalitetnih konstrukcija. Čak sam mišljenja da sada pitanje da li postoji firma u Nišu koja bi mogla takvu konstrukciju da napravi kao što je nekad radila mašinska industrija Niš, to su oni radili, jeste kvalitetna, visoka i evo, stoji tu već 20-30 godina. Jeste pokrivena i jeste osvetljena. Halo, dobroveče. Dobroveče, Duške. Izvinite još jedno, ali morate pozvati, stvarno cenim poštovani goste i vašu misiju, neću zloupotrijebiti. Ali ja, stvarno nekad neke smešne stvari. O, ja sam jednom prilikom rekao da vaša emisija sa pojedinim gostima dobija humoristički sadržaj. Da, zaista poštujem i cenim, trud, zalagim se. Nemojte mi reći da to što hodne možda, ako iselite pijacu odatle, kakve veze tu ima s tradicijom i kako nema adekvatno prostora. Prostora ima ovoliko naselja sa ovolikim prostornim delima gdje možete uraditi kompletnu infrastrukturu, da to sve bude funkcionalno, da jedan bude ozbiljan projekat. Drugo, i ako se bude ta pijaca rekonstruisati, ona treba da bude nešto u skladu sa tvrđavom gdje trebamo tu beogradsku kapiju da otvorimo kad dođu turisti, a planiramo da Niš bude turistički grad, a ne da bude od plekane šipke i od nastrešnice, od leksani, od pleksiglas i šta sve ne. I treće da vam kažem, u Nišu postoje zaista ozbiljne firme koje mnogo ozbiljnije projekte rade, a kamo i dorade pokrivanje jedne zelene pijace. Znači, da, stvarno vas molim da nam, znate, inteligencija se ponekad nama gledalcima i slušalcima koji volimo ovaj grad i hoćemo da čujemo od vas konstruktivno nešto na direktora, mislim, gospođe Dušice. Znači, stvarno vam ponekad vežite inteligenciju. Hvala najveće. Hvala vam, hvala, da. Ja bih se izvinio gledalcu najprije, zapravo mi nije to bila namera. Što se tiče krovne konstrukcije tih leksana i svega toga, pa upravo smo to uradili. Više nemamo cvetnu pijacu sa takvim krovnim konstrukcijama i sa tim leksanima. Dobit ćemo, oslobodit ćemo Beogradsku kapiju. Zapravo to jeste bio cilj. A što se tiče projekata i svega toga, pa naravno da ne radimo mi projekte. Raspisao se tender i tada i aplicirale su niške firme, to jest ne samo niške. Prošla je jedna renomirana niška građevinska firma, to jest projektantski biro, sa profesorima koji su i na građevinskom fakultetu u toj firmi zaposleni i oni su radili taj projekat. Dakle, ne radimo mi sve tako na svoju ruku i kažem, evo izvinjeno se još jednom, nije mi namera bila da uvredim bilo koga. Sve što radimo, radimo po zakonu i postoje tenderi na kome se jave stvarno ekipe stručnih ljudi u nekim projektantskim birovima koji sve to i rade. A vaš komentar na ovu zamerku koja zaista stoji, mislim, te tezge kad ih gledamo ovako na ekranu kao da potiču iz 18. veka. Mislim. Govorimo za ove tezge sad koje su na zelenoj pijaci. Pa govorimo o ovim tezgama koje vidimo zapravo na ekranu, pa evo, reći ću vam, ove tezga, koje su bile tu na cvetnoj pijaci i tako dalje. Jasno, vidimo da se niste pomerili s mrtve tačke već decenijama unazad. Ali nije baš tako, mislim, drugačija je situacija. Tezga podrazumeva boks 2 sa metar, 4 šipke i krovnu konstrukciju. To je ono što se zove tezga. Sve ovo ostalo što vidite, limove sa strane, vrata, to su dogradnje njihove. Dakle, oni su to adaptirali da bi sebi olakšali na neki način poslovanje ili omogućili sebi bolje uslove za prodaju. Dakle, mi da smo radili po zakonu i onako kako treba da se radi, a da oni ne budu zadovoljni, trebalo je da skinemo sav taj lim i da kažemo, evo, izvolite od nule, to su tezge, vi sad sa njima radite kako god želite. Ne, mi smo imali želju naših zakupaca, većine njih, hoćemo da se naša tezga na kojoj smo radili prebaci ovamo. I tu smo imali probleme. Dakle, mi smo u toku noći to radili da ne bi smetali nekom i činili ljudima baš zbog toga da ne dođe do nekih problema i da oni budu što zadovoljni, da njihove tezge prebacimo ovamo. Naravno, sve one tezge danas koje nisu u gabaritima 2 sa metara, bilo je onih koji su proširene, jer su mnogi od njih od 2 sa metara pravili lokale, sad su svedene na onu meru koja jeste po pravilniku u pijačarstvu. Dakle, samo to jeste sad onaj lom. Sve ono što se seče, zapravo se sve to krati na one dimenzije koje su propisane, a sav onaj šut
kako ga zovemo, to je stalim i otpad, se u toku ove nedelje i do kraja nedelje seli na lokaciju da neće više smetati. Poslednje uključenje, halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pozdravljam vas i gospodina direktora i sve u studiju. Hvala. Hvala lepo. Pa bih hteo da pitam direktora, ja sam invalid sa telesnim oštećenjem 70%, a koristim njihove usluge na Bubanj pijaci svake subote, prodajem sira. Da li kao invalid imam pravo, ne samo ja, nego ima invalida dosta na toj pijaci, a verujem i na ostalim pijacama, da li tržnica daje neke popuste s obzirom na telesna oštećenja? Prilikom zakupa tezgi, je li tako? Prilikom zakupa? Pa, da, zakupa tezgi ili ulaska s vozilom u pijacu i tome slično. U redu, evo čućemo odgovor. Hvala puno. Ja nemamo takav pravilnik da može neko da bude povlačen iz tog razloga. U principu, eto, to je neka ideja, o tome možemo da pričamo na nekom od kolegijuma u tržnici. Što se tiče ulaska automobilima, to je nešto što je sezonskog tipa i gospodin je u pravu. Ukoliko on jeste invalid i ulazi kolima da bi kupio robu nekog trenutka tamo, možemo, nama to ne smeta ništa i ne bi bilo to nešto što bi velike prihode skinule, što bi umanjilo prihode tržnici na neki način. Dakle, možemo da pričamo o tome, ali kažem, nije to svakodnevna pojava, samo sezonski kada se prodaje kupus, paprika sa zemlje, u toku jeseni, da omogućujemo ulazak ovdje. Pri kraju sam emisije, ja sam dala prednost gledaocima, samo brzo, vezano o preseljenju Kvanteške pijace. Ima li tu ikakvih novosti, imajući u vidu da o tome govorimo već godinama unazad? Tako je, jeste, tako se to radi. Da bi se dobila lokacija, nova lokacija za Kvantašku pijacu, bila je potrebna promjena detaljne regulacije, PDR-a, tako, balana detaljne regulacije. Mi smo smatrali da će to biti gotovo do jesenašnje one skupštine, međutim, bila je javna rasprava, pa je sve to ponovo moralo da se menja. Sada je u toku i završava se druga javna rasprava. Nadam se da će to biti okončano u narednih nekoliko dana. Tek nakon toga se na skupštini menja plan detaljne regulacije. Ta parcela dobija one šifre delatnosti koje su nama potrebne da bi to bila pijaca i onda se ta parcela traži od Republike na korišćenje. Ja se nadam da ćemo vrlo brzo doći do toga, pošto se na tom intenzivno radi. Koja je parcela u pitanju? Parcela preko puta KP doma, koju pričamo, parcela je površine 6,5 hektara i mi smo tražili tu da postoje tri namene te parcele, da tu bude distributivni centar, da tu bude Kvantaška pijaca u otprilike 2,5-3 hektara i da bude autopijaca. Dakle, sa mogućnošću postavljanja autopijaca na toj lokaciji mi dolazimo zapravo u situaciju da možemo da iselimo i ovu autopijacu koja sad nalazi na ovom mestu. Dakle, sad ne bi ni moglo jer nemamo drugu lokaciju. Dakle, to su tri stvari koje tražimo. Dobili smo odobrenje za sve to, tako ide na Skupštinu. Ukoliko to bude, dobit ćemo mogućnost da pravimo Kvantašku pijacu, za koju ja lično, a i većina ljudi sa kojima razgovaram iz Udruženja pijačara Srbije, smatra da je jedna od najboljih lokacija na jugu Srbije za postavljanje Kvantaške pijace. Imate li potvrdu da će iz Republike stići saglasnost, imajući u vidu da je reč o zemljištu koje je u vlasništvu Republike? To je zemljište u vlasništvu Republike, držalac je Srbija vode. Srbija vode smatraju da to više nije vodoplavno zemljište i njima nije od interesa to zemljište, tako da su oni spremni da daju, a već smo imali sa gradonačelnicom i sa direktorom Srbija voda razgovor i mislim da tu uopšte neće biti problema, samo se čeka ova procedura koja je potrebna da proći. Dobro, nove pijace, rekonstrukcija onih starih, postojećih, hajde krenemo od novog sela, hoćete li tu nešto raditi? Da, na novom selu ne, novo selo ima pijacu koja radi i ne u punom kapacitetu, ali radi, tako da je dobro što je tu, postojala je znači potreba za njom, tu ne diramo ništa. Što se tiče nove pijace, bit će na Pantaleju, na bulevaru Svetog Pantelimona. To je gotovo izvesno. Sada se radi već projekat i u Zavodu za urbanizam i nadam se da ćemo u narednih par meseci dobiti novu pijacu na površini od blizu 30 ari, gde planiramo i parking za vozila i distributivna vozila i jednu modernu pijacu sa svom pratećom infrastrukturom, mislim na vodu, kanalizaciju i struju, sa mogućnošću čak postavljanja nekih montažnih objekata po vodu, tako da dobijemo jednu pijacu veliku na površini koja gde je zapravo i potrebno da bude pijaca s obzirom na veličinu tog naselja i na veličinu i na brzinu kojom se to naselje širi. Osim toga, osim te pijace u Pantaleju? Pa, samo Kvantaška pijaca je ogroman projekat. Mi ukoliko dobijemo Kvantašku pijacu, to će biti ogroman projekat koji će trajati možda godinu ili dve sama izgradnja te pijace. S druge strane, tada se gasi Kvantaška pijaca gde sada jeste, tako da se tu planiraju neki drugi sadržaj. U tom slučaju doći će verovatno do toga da pijaca Ćele Kula radi u većem kapacitetu da bude popunjenija, pa ćemo planirati i tamo. Tako da vidite, to je ono o čemu pričam. Šta god da se desi, utiče na neku drugu pijacu i mi tek onda zapravo moramo da planiramo stvari koje će se dešavati na toj pijaci. Hvala vam puno noć. Hvala vama. Pošto je gledali se i pratili ste emisiju Između redova, gost je bio Goran Đorđić, direktor javnog komunalnog preduzeća Tržnica. Vidjet ćemo se ponovo sutra u 18:15. Prijatno večer.